Ova školska godina je bila specifična i jako teška za sve nas, i za učenike, roditelje i za same nastavnike. Znate da je nastava ipak se realizovala na malo drugačiji način, tako da je nekako mi se čini osmacima najteže sada, jer ih čeka završni ispit. Oni se pripremaju za završni ispit, bio je probni završni ispit, mi smo sumirali rezultate probnog završnog ispita. Na nivou cele Srbije i svuda nije nešto sjajan, međutim, motivisat ćemo decu i raditi na tome da se oni što bolje pripreme za polaganje završnog ispita, da bi mogli da upišu školu i zanimanje koji oni žele. Eto, prosto takvo je vreme sad. Bilo je nastav u školi, pa je bilo online, pokret u školi, online, i sada su deca ovde. I ja sam sigurna da će oni negde shvatiti važnost znanja koje treba da pokažu na samom završnom ispitu, da bi mogli da upišu srednju školu.